crnčeš ti, bre. Šta? Ako je on lagani, ako budeš hođan, daćeš Ani veliki. Ako budeš, da, Ani veliki. Pa ne mogu sad svima dati veliki. Dobre, moj svima, daj mi i njoj. Ja nisam svi. Sam reći zbog DGT-a. Ona će ti uzeti pivo ako budeš. Morate, svakog uzeo ne uzeo. Aj, znate šta još može da se radi? Kad je pismo za čitanje za prodavnicu, ti možeš da otrčiš i stigneš treći. Ja dođem, ja uđem umjesto tebe, ti izađeš iz reda. Ja samo uđem umjesto tebe da kupim sve. Jer ti ne možeš sve da kupiš, nema šanse. Imaš ko patka u tome? Ja patka nisam. Valje, ti si šatka. Nikako ti to ne ide. Ti si šatka. Samo da vam kažem, ova Miljana i Tamari su sve. Samo kopaju. Sve o jebeni da. Nikad mi ništa nije nastalo, sinoć preko kreveta. Znaš da je moj svet im bunker skroz preko kreveta. Nestale dve tune, nestale tri nese, nestale nude. Da, Mićo, samo imamo. Idi ti, idi. Jesmo li ga najbolje? Ljudi, da vam kažem, dobar dan svima, dobar dan svim gledaocima. Pozdravit ću Jelenu i zahvalit ću joj se što me je postavila za vođu. Bilo mi je lepo, odmorila sam se. Ispoštovati nisam mogla svako kako bi želela što se tiče budžeta. Bilo prošlo, idemo dalje. Ono što bih rekla je sledeće. Kako god ko hoće da shvati, ja sam ovde potpuno ravnopravna i ravnomerno raspoređena, kao svi učesnici. Kao što reče Darko, nema razlike, svi smo isti, zadrugari, učesnici i tako dalje. Sramota je, ljudi. Ja sam ćutala i čistila i radila. Kao vođa i nije me sramota. Sve ono što vaše, da ne govorim sramota me, da ljudi ne gledaju našu sramotu, kupatilo, kuhinju. Sramota je da koliko muškaraca ima ovde. Petrući i ja smo radili, Anastasija, Makedonče, malo, koji je još mi pomagao, i Bakša. Znači, sramota je Baša. Da neće niko da zavuče u sudoperu ruke da otpuši. Ne, pa Mićo. Ja moram da kažem ono što je bitno. Vi ne morate da čistite zbog mene. Ranije kad su bile vođe, jebi ga, imaju zasluge neke. Ja čistim da li je Mića vođa, da li Mikica, da će biti Pera, Žika, Laza. A mi živimo ovde, sramota, sramota. Pa džabe pričaš. Ma ja moram da kažem. Pa znam da moram. Usmrdela vas se kuća. Usmrdela. A vi kako hoćete. Ja ne znam odakle je ko došao i šta vi radite kući gde živite. Mi ovu kuću koštamo, drugo, došli smo ko apoteku, treće, ne može da bulje o pismo, ja mogu kad doću da pročita pismo i kraj Miću, izvini, molim te. Pa šta da radiš da si mokar, čoveč? Pa kakav govor završeno posle pisma, jebote, ajde, dobro. Mogu ja sekica? Ajde, izvoli. Mačko, srećan ti rođen. Dan danas. Dobro. Znači, ako ćete čistiti, ako nećete, zabole me uvo, raspadnite se ovde, usmrdite se. Šta je ova pisala? Treba mi... Dragi zadrugari, mnogo mi je drago što sam izašla. Dobro. Ja ne mogu večito vas očima, ne mogu da gledam niti dobro. Da, ne može da zgleda, dobro, prevod. Čuvajte mi Aleksandru obavezno. Shvatite to ozbiljno. Aleksandra je overena, tako da nema šta se čuva. Čuvaj se sama. Ljubite, majka slatka se, ali pazi. Za vođu postavljam svog Ćaleta Uroša. Samo malo. Samo malo. Uki, Aleksandra, volim te, volim vas. Čekam vas do da izađeš. Čekate da izađeš, ne nas nego tebe. Mene? Da. Eto tako. Idi, slobodno. Ako hoćete... Aj,
Ljudi, očistite, ako nećete, uključite se malo, jer ćete se razboleti. I nemojte da se brukate, ovdje imate sve i reklamu i pare. Hvala, Aleksandra. Čestitam ti, Uroše. Šalim se. Čestitam ti. Hvala. Na novo vojstvo, izvoli, ovo je sada tvoje mesto. Dobro, šta? Ništa, prihvatam. Pozdravljam porodicu moju i prijatelje, molim vas. Ja ne znam što ljudi ovdje mole da ne budu vođe, ja nisam imao pojma. Dobro. Hvala ti, Tihomire. Nadam se, drago mi da si otišla kući, ja sam bio siguran da će Urša, pošto ona non stop molila, neće, oće, seče se, razbije, lomi. Ja da sam bio produkcija, ja bi ostio bar još 7 dana, jer je ona beskrajno zanimljiva onim njenim ispovestima dok šeta sa drugaricama i priča o tom bivšem, budućem, sadašnjem. Tako da, Tihomire, baci se na treninge, uživaj i vama nek je Bog na pomoć. Vidimo se voljno. Bož? Ej, čestitam. Hvala, bačo. Vatana, ja ću ti onda da mi ti ideš u prodavnicu ili spisati. Ja idem da za Zoricu i samo ću za tebe i ni za koga više. Nemoj nikom da govoriš. Dobro. Baš?